našem bratu, ocu Aleksandru Đakovcu, profesoru Bogoslovskog fakulteta. Mi se znamo dugi niz godina, sa vremena su bili i kolege u Odboru za versku nastavu, tako da oca Aleksandar je čovjek sa širokim rasponom interesovanja, a on će nam reći nešto na temu Sveto pismo, knjiga života. Oče, dobro. Najprije zahvaljujem našim ocima koji su se ovo i upriličili ovako lepo i pozvali nas ovdje da se malo sa vama družimo i da se malo i upoznamo na taj način. Tako evo ja ćemo reći nekoliko reći, ne previše dugo, da ne smo družili previše, o značaju dakle, Svetog pisma svakome ko dolazi u crkvu, ko je prisutan na bogosluženjima, jasno je koliko je Sveto pismo u svakom smislu važno za naš život. Ono je i istovremeno tako je i pravilo vere naše, a i pravilo našeg života, jedno i drugo. Zašto je pismo to, zašto je jedno i drugo i pravilo vere i pravilo života? Zato što njemu otkrivamo, kada ga čitamo, otkrivamo Boga. A opet, kako se to Bog nama javlja u Svetom pismu, kako se javlja u sveštenom tekstu, kako može Bog širi od nebesa, nesmestivi, nadumni, kako može On da bude smešten u jednu knjigu i da kažemo evo ovo je reč Božija, ovo je telo Božije, ovdje pronalazimo Boga. Može, ali ne zato što je smešten u tekstu, već zbog toga što je taj tekst zapravo svjedočanstvo iskustva koje su ljudi imali sa Bogom. Kako to zvuči čudno i kako to zvuči gotovo sablažnjivo onima koji nisu navikli da čuju kada kažemo ljudsko lice Boga. Pazite, ljudsko lice Boga. To je ono što nam se u Gospodu Hristu otkriva. U njemu poznajemo ljudsko lice Boga. I to ljudsko lice Boga je takvo da se Bog potpuno poistovećuje sa nama u svemu osim u grehu, pa možemo da kažemo da je Marija u istinu presveta Bogorodica koja je rodila Boga, možemo da kažemo da je Bog razapet na krstu bio, možemo da kažemo da je Bog umro. To je tajna božanskog kenozisa, ali je to tajna koja se također i u Svetom pismu otkriva. Tu, dakle, u Svetom pismu vidimo upravo ovo ljudsko lice Boga. Ponekad nam to deluje nevjerovatno. Kako to ljudsko lice Boga sada da vidimo u Svetom pismu? A isto kao što je starim Judejcima bilo nezamislivo, bilo im je sablažnjivo, bilo im je skandalozno da pomisle da vide ljudsko lice Boga, da se Bog javlja kao čovjek. Zato su ga i razapeli, jer to nisu mogli da prihvate. A opet, kada pogledamo knjigu, nekako možemo da zamislimo da je to reč Božja, ali kako sada ta reč je izrečena ljudskim jezikom, zaista ljudskim jezikom. Oni koji čitaju Sveto pismo, ako obrate pažnju na čitanjima u crkvi, vidjet će da čak i kada ne čuju odakle iz koje knjige je čitanje, mogu da prepoznaju po stilu autora ili evanđelista. Zaista možete dosta lako razlikovati recimo Svetoga Jovana od Matejevog evanđelja ili Marka. Onaj ko to malo čita može da razlikuje. Dakle, u Svetom pismu imamo jedan ljudski pečat kroz koji nam se otkriva Bog. U Starom Zavetu možda još i više. I tamo, naravno, možemo razlikovati i stil pisanja, možemo razlikovati način na koji nam se svešteni pisci obraćaju. I tu nam Sveto pismo otkriva tu veliku tajnu, da se Bog ne otkriva čovjeku drugačije nego kroz drugog čovjeka. Tajna, dakle crkve, je založena u samome pismu. Reč Božiju dobijamo preko drugih ljudi. Samoga Boga dobijamo jedni kroz druge, a ne sami za sebe. To i jeste crkva, eklesija, zajednica onih koji su pozvani, pa su se odazvali na Božji poziv. Ti koji su se odazvali, to smo mi. Takvi kakvi jesmo,
nesavršeni, slabi, grešni, ali opet i oni koji se kaju, oni koji se trude. Dakle, mi smo ti koji smo se odazvali na taj poziv, ali odazivajući se na taj poziv, to upravo ne smemo da zaboravimo. Da samo u licu drugoga, opet dakle, ono lice ljudsko, ali za nas lice drugoga čoveka je u stvari ono lice u kome možemo i jedino možemo videti Hrista. To je tajna, dakle, zajedništva. I to je tajna ili odgovor, načelni naravno, kako čitati Sveto pismo. Uvek dakle kao obraćanje koje nam Bog daje preko drugih, preko svetih Božih ljudi, preko proroka, preko patrijaraka, preko apostola, preko evanđelista. Tako nam se, dakle, Bog obraća. Zato moramo da se trudimo da razumemo pismo, kao što moramo da se trudimo da razumemo bližnjega svoga čoveka na više nivoa. Prvi je nivo da ga razumemo na onom uobičajenom nivou, dakle, da razumemo jezik kojim govorimo, da razumemo kulturu iz koje dolazi, ako nije iz naše kulture, da bismo mogli da ga shvatimo, da razumemo običaje koje on usvaja. Sve to moramo imati u vidu. Zato razumevanje Svetoga pisma, iako je poruka u njemu potpuno univerzalna i tiče se apsolutno svakoga čoveka, nije uvek lako. Kada čitamo pismo, zato moramo da konsultujemo i da pitamo koga. Pa kaže u samom pismu, dakle, ako ti što nije jasno, pitaj oca. Dakle, moramo da konsultujemo one koji su u duhovnom životu od nas, koji su na nas uznapredovali. I tu, za razumevanje Svetoga pisma, imamo nekoliko kriterijuma koji su veoma važni i ako se bilo koji od njih izostavi, onda nećemo razumeti ne samo pismo, nego nećemo razumeti ni crkvu, a nećemo razumeti, što je još tragičnije, ni same sebe. Prvi moment je, dakle, naravno, vera. Vera je onaj pomak naše slobodne volje, da to hoćemo. Nekako ljudi pomišljaju kao da je vera nešto što dolazi samo do nas i dolazi blagodaću Božijom, ali smo mi ti koji treba da damo impuls da ta vera koja od Boga dolazi oživi. Mi smo ti koji odlučujemo da li ćemo verovati ili nećemo. Veri nema dokaza, vera je sloboda, jer je vera zapravo isto što i ljubav. Dakle, impuls vere, to je ono što je prvo. Drugo, razum naš, takođe je dar Boži. Razumom našim, tako nam Sveta knjiga zove, ko čita da razume, da se potrudimo da razumemo reč pisma proučavajući je, ne samo čitajući sam tekst, već konsultujući svete otce, konsultujući one koji su se potrudili da razumeju istorijski, kulturni i svaki drugi kontekst koji je važan za pismo. Sledeći moment koji takođe ne smemo da zaboravimo, to je emocija naša. Često se to nekako prenebregava, pa kao da je to nešto nevažno, ali je bitno. To je deo onoga što čini našu personalnost. Srce naše mora da se zagreje kada čitamo pismo, da bismo ga razumeli. Da bi razum naš mogao ispravno da funkcioniše, potrebno je da naše srce ne bude hladno. I na kraju da ne zaboravimo i ono što je takođe veoma važno, a to je telo naše. I ne govorim tu, ali i to je važno, o položaju tela, koji takođe treba da bude prikladan kada čitamo. Inače, bilo šta ko čitamo, a posebno pismo, dakle, položaj tela, ali u jednom drugom smislu, još i više, da sve to što pročitamo proizvede dejstvo. A kako će proizvoditi dejstvo? Između ostalog, jedna tehnika duhovna je oprobana tokom vekova i treba je vas da primenjivati, a to je naučiti na pamet ono što dodirne naše srce. Kada čitamo Sveto pismo, pa osetimo da je neki stih dotakao naše srce, treba da ga naučimo na pamet. Tako će on postati deo nas. Tako ćemo, uz Božju pomoć, moći da ga primenimo u praktičnom životu. Kada prilika se postavi tako da taj stih bude odgovarajući. A Bog će dati da nas podsjeti na to. Dakle, telo naše takođe mora da pruži dela koja su u skladu
sa verom za koju smo se opredelili, sa razumom koji je to shvatio, sa srcem koje je osjetilo, e, iz toga treba da proiziđe delo, a delo je, opet se krug zatvara, delo je delo ljubavi i delo vere, bez koga je svaka vera mrtva ili umire. Eto, probao sam ovako zaista vrlo kratko u jednom vremenu da dam jednu sasvim grubu sliku toga kako da pristupimo Svetome pismu. Ali ništa od toga da vas ne utoši i da neko kaže, a, ovo je suviše komplikovano. Za početak, dovoljno je reći Oče naš i otvoriti pismo, pa kada tu uložimo, onda će i Bog dati da rezultati ne izostaju. Hvala.